sad možeš da pričaš, pa to. Koliko veliš? Pare, bajka, da mi ne mogu pare. Ti misliš da sam 5 minuta priče. Sam zadovo pričaš. Kad slikam ona na Dalaviku. Ajde, pozdravljamo Vesnu i... Zlatana. Evo, vidjeti, natrčku lijepa. Ljubiš ti. Natrčku lijepa, normalno, vi kakvi ste brzo sačuvali. Pozdravljaj Anđelu malo. Ajde, snijem Laja, snijem Laja, tamo se ne čuje dobro. Znaš, po njemu kad je rekao, a Dragan Slavu, ona nije znao. Kad gleda, kako ti, i ona razumije, to ono je njemačka, ono je naš. Eko sad, kad uđe se, ona je što je jedna, ona u svoj tome stavno. A Dragan Slavu, uđeti još sebe, ona nije znao. Tako kaže, Anđela, ja nije uđe se tukaj. Mina, kuši. Hoćeš li? Čevo? Hoćeš li odvući kući? Pa ne mogu da odvučem, kako mogu da odvučem?